Čini mi se da je ovo jedan novi pravac u razvoju našeg grada, uređenje stambenih, odnosno prostora između stambenih zgrada na teritoriji celog našeg grada. To su dakle javne površine u vlasništvu grada, nije reč o nekim privatnim dvorištima ili bilo šta slično. Mi smo kao preduzeće, naravno u saradnji sa gradskom upravom, prošle godine, a i ove, nastavili da izrađujemo projektnu dokumentaciju da, dakle, za uređenje tih prostora, i ovo je prva investicija koja se realizuje iz tih projekata. Dakle, ovdje, kao što vidite, uređuje se jedna velika površina, je oko 5000 kvadrata ukupno. Radovi su krenuli, kao što ste rekli, prošle nedelje. Trenutno je skinuta je prethodna podloga, trenutno se radi na dovođenju posteljice u dobro stanje, i nakon toga naravno idu svi ostali radovi. Da samo kažem, dakle, radi se sveobuhvatno sređivanje ovog prostora. Biće nova kanalizaciona mreža, nova vodovodna mreža, nova javna rasveta, biće puno zelenila, negde oko 800 kvadrata će biti pod zelenim površinama, ima doduše zelenila i sada. Takođe biće povećan broj parking mesta, dakle, biće uređeni parkinzi koji će biti pod asfaltom, s behaton pločama će biti pokrivene pešačke staze za prilaz samim zgradama, i kažem, mislim da će ovo biti, naravno, mobilijer sam zaboravio da kažem, bit će dakle i taj deo obuhvaćen projektom, i zaista očekujem da ovo bude završen projekat u roku, 90 dana je ugovoren rok za završetak posla, i da eto, dobijemo jedan, čini mi se, ogledni primer kako ćemo uređivati ove prostore i ostale zgrade nadalje.